Zorana Šulc ne prestaje da iznenađuje čitalačku publiku. Nakon što smo je posle prva dva romana Ukus greha i Stani srce svrstali u domen erotske literature, ona se ovom knjigom popela stepenicu više. Autorka je duboko porinula u psihologiju koju je i studirala. Ali Eros i dalje vlada njenim svetom, iako to više nije zadovoljstvo, već dokazivanje moći, čista dominacija kruga muškaraca koji se naglo obogatio i kojem nikad nije dosta. Nezasiti su u sticanju novca i političke moći, uvek okruženi hordama žena koje ne mogu da ih zadovolje. U tom svetu vukova koji jedu jedni druge bez milosti, žonglira jedno nevoljeno biće. Praznog srca, a punih džepova, on gazi sve pred sobom, lišen emocija i kada ubija i puca, i kada... Sudbina ipak zaustavlja ovog veštog žonglera i on pravi grešku, suočen sa tihim protivnikom, ženom iz senke. Jezik kojim se Zorana služi toliko je autentičan da se pitam sa kim se ona druži, a mislim da o njoj sve znam. Žongler je priča od koje će vas proći jeza, zaboleti stomak, ali vas neće pustiti dok je ne pročitate do kraja. Počnite odmah, zapisala je Suzana Mančić. Gledam je i na ivici svesti sam. Šta pričaš, Mari? Kakvo dete? Kao pred smrt odmotava mi se film mog života ubrzano. Vidim sve što sam mogao da uradim drugačije. I iznad te slike stoje sanjine oči koje kao da gledaju u mene. Bio si tako mlad, situiran, ušuškan, a moja majka, ona neugledna sitna žena s grubim rukama koja je spremala i kuvala u vašoj kući, pokušavala je da ti nadoknadi toplinu koju nisi imao od svoje majke. Često sam dolazila da joj pomažem. Kuća vam je bila velika, a gospođini zahtevi previsoki. Kad se samo setim kako je gledala na nas, kao da smo niža bića, robovi. Ti si bila u mojoj kući, čujem svoj glas. Čudila sam se kakav život vodite, kao da je svako živeo za sebe, odvojeno, izolovano. Nisam se čak ni divila tim ogromnim slikama kao u muzeju, dragocenostima koje su ležale na sve strane skupocenom nameštaju. Samo sam u tvojim očima videla čežnju za ljubavlju koju nisi dobijao. Toliko puta sam želela da ti se približim, da te zagrlim, da se poigram sa tobom. Istih smo godina, ali ti me nisi ni primećivao, iako sam rasla u vašoj kuhinji i u vašim hodnicima. Pogledao sam je skupljenih očiju. Šta priča ova žena, pomislio sam ježeći se. A onda si se jedne jeseni vratio iz vaše kuće u Španiji, lep, preplanuo i slomljen. Sećaš li se kako si konačno počeo da razgovaraš sa mnom? Sedeli smo u vašoj bašti, ti si mi pričao kako si zaljubljen, kako voliš jednu prelepu Šveđanku i hteo si da je oženiš, a ona te je ismejala i rekla da si suviše mlad. Tešila sam te. Da sam ja na njeno mesto, odmah bih se udala za tebe, rekla sam tada, i ti si me poljubio. Sećaš li se kako si me milovao, kako si me dodirivao usnama, plakao na mojim grudima dok sam ti poljupcima brisala suze?